Zdravo ljudi, dobrodošli nazad na moj YouTube kanal. Kao što vidite, ja sam opet tu. Dugo me nije bilo, znam, opravdanja nemam. Mislim, ne želim nikome da se pravdam, prosto dešavale su se neke lepe privatne stvari koje smo imali da organizujemo. Išli smo na more, posvetila sam se malo porodici, sebi. Bilo je mnogo toplo leti, nismo nigde ni specijalno ni išli da bih nešto snimala i da bi vam bilo zanimljivo. Tako da, eto, prošlo je neko vreme, nadam se da ću se sad uozbiljiti, da ću krenuti redovnije da snimam i da neću praviti ovako duge pauze, jer prosto znam, pogledate jedan snimak, posle me nema nekoliko meseci, to nikome nije zanimljivo, nije zabavno, to niko neće da gleda. Tako da, evo, sad planiram da krenem da snimam redovno i da se družimo redovno. Malo je otežano bilo i snimanje sa Janom, jer ona prosto kad vidi kameru odmah skače na nju, hoće da je uzme, da se igra s njom i tako dalje. I kad god upalim ili telefon ili nešto, ona mora tu da je u centru pažnje. Tako da vidjet ćemo kako će sad biti, trenutno nije kući, otišla je s tatom da prošeta, pa ćemo vidjeti kako će to uz nju sve funkcionisati. Ovdje imam i neku ogrebotinu, samo dimskoj, a da, to me ona ogrebala. Užas jedan. Ali hoće da se igre, onda me onako stegne, ovako stegne, koliko god da nema nokte, opet ogrebe sa onim njenim oštrim malim noktićima. Ništa, sad ja sam, kažem, njih ispratila, otišli su malo da prošetaju, ja sam popila jednu kafu, malo da odmorim, iskreno budi mi se vrlo često noću, ne znam da li nešto sanja, šta se dešava, pojma nemam, uglavnom popije malo mleka ili vode i nastavi da spava, ali to je učestalo, 4-5 puta u toku noći se probudi i totalno sam neispavana, podočnjake imam, ali šta da radim, eto, valjda će i taj period da prođe, vidjet ćemo šta i kako će biti, uglavnom snimam vam sad naše dane šta ćemo raditi. E da, danas je Mite postao ujak, ja sam postala ujna po prvi put, tako da eto želim i javno ovdje da čestitam Jeleni i Bojanu što su dobili ćerkicu, Jana je postala starija sestra, tako da eto jedva čekamo da je vidimo kada dođu pošto oni žive u Nemačkoj i eto još jednom sve čestitke i da je živa i zdrava 100 godina. Danas je inače krstovdan, danas postimo, danas se ništa ne radi, tako da eto, tu po kući ćemo biti i gledat ćemo televizor, posle ćemo malo da prošetamo, lepo je vreme, konačno da su prestale one vrućine, ovde je zaista pakao, mada svuda je bio, ali ovde je neki poseban pakao, jer je jug i normalno je. Tako da sad je lepo vreme da može u toku cijelog dana da se šeta i to nama i odgovara jer Jana je dete koje nestaje, bukvalno od kad je prohodala, ona samo trčkara, levo, desno, kući, mislim, ne može da se zanima s nekom igračkom, nego to je levo, desno i sobe u sobu, na terasu i tako dalje. Onda mi je najbolje kad smo na polju, izmori se, prošeta, izigra se sa decom i onda mi brže i zaspi i sve, tako da to mi je super. I ništa, eto, vodim vas sa nama kroz dan, pa se vidimo kasnije. Danas planiram da preuredim ovu fioku, jer sad sam uzvela da skuvam kafu i izvadim novu. I tu bukvalno nema čega nema. Tu je haos i sad hoću da kupim one plastične kutije kao i da ih tu poređam i da napravimo lep raspored. Jel' tako? Jel' tako? Da. Tako da evo ja i Jana smo se obukle, spremile i sad krećemo, idemo do neke plastičarske radnje da vidim gde to mogu da nađem, te takve kutijice. I posle kad budemo krenuli da sređujemo to, ja ću da vam snimam. Mada gledat ću to kad ona zaspi da mogu ja na miru to da uradim. Ajde, kaži čao. Ćao. Ćao. Ajde, idemo. Idemo, ajde. Evo mi ljudi, vratili smo se kući, ništa napolju ne mogu da vam snimam, to odmah da se zna ako sam sama sa Janom, jer ona malo hoda, malo hoće da je nosim, kolica više ni ne nosim jer ona u kolica neće. I evo sad smo došli, uspavala sam je, tu je pratim na kamerici, tako da ako gledam negde sa strane da znate šta je. Ništa, kupila sam ove kutijice što sam rekla da ću da kupim za fioku, sad ću da vam pokažem kakve su. Evo ovako sam dvije uzela. Nije bilo iste boje, tako da mi je žena dala ove dve. Uglavnom sad ću da vidim tu da rasporedim po fioci šta i kako, pa vam snimam. Situacija je sljedeća. Prebrisala sam, izvadila sam sve, prebrisala sam fioku.
I sada, znači, sve ove stvari treba tu da smestim, ali to ima nekog smisla i da liči na nešto. Iskoristit ću te dve kutije, a ostatak što ne može stavit ćemo nekako pored. Vidjet ćemo koliko mesta ima, pa ukoliko bude trebalo dokupit ćemo još neku ovu plastičnu. Ajde, idem sad to da namestim, pa vam snimam krajnji rezultat. Evo ljudi, završila sam. Nadam se i da se vidi koliko je sad bolje i lepše. Tu sam rasporedila neke supice. Tu imamo isto nešto, pudinge, kokosovo brašno, vanilin šećer, ovo za kokice, kafu. Tamo imamo isto jednu kafu, imamo ovde sunđere, ovde imamo neke začine razne, soseve, čajeve, ovde su mi sve paste. I ispod imam neke šećere i ovde slamčice i to je to. Tako da sve je raspoređeno i mislim da je super sada. Zdravo ljudi, dobro jutro. Evo dan, ne znam sad koji drugi, treći, kako već snimam. Uglavnom, mi smo se probudili, ja sam već šetala sa Janom jednu turu jer smo rano ustale. Sada su ona i Mite izašli malo da prošetaju još, da ja mogu da odmorim, da popim jednu kaficu, da se malo sredim, uljudim, hoću da iščupam obrve, imam neki veš da popeglam, da spremim neko delo, pošto smo sutra na svadbi Mite i ja, pa da pripremim tu kombinaciju sve da ispeglam, da mi bude spremno za sutra. Tako da sam ja ostala kod kuće. I imam u planu kasnije da spremim jednu pitu sa sirom. To je jedan recept koji sam ja skoro našla na internetu i koji mi se jako dopao i pravila sam je jedno 3-4 puta. I stvarno kogod da je probao, oduševio se. Pita je jako ukusna, tako da pokazat ću vam kasnije ceo postupak. I eto, ukoliko napravite, da me obavestite da li vam se dopalo. Ali ja kažem, eto, meni je fenomenalna zaista i čak i deca koje inače ne jedu, oduševila su se, jela su, tako da to mi je najveći plus. I to kad deca jedu, pošto su oni probirljivi stvarno i ako im se nešto svidi, znači da je to stvarno, stvarno dobro. Inače, jedna od mojih omiljenih serija, ko god me poznaje, to zna. Bukvalno je znam na pamet, svaku epizodu znam na pamet, sve znam na pamet, ali nikad mi neće dosaditi da je gledam. Bukvalno mogu non stop da je gledam. Pozdrav za moju najbolju drugaricu Jelenu. Ona će me razumeti najbolje. Evo me ljudi, konačno. Uspavala sam Janu, tako da sada imam vreme da spremim sve. Ovo je sve što će vam biti potrebno od sastojaka za ovu pitu. Znači kore, dva jaja, sir, po receptu ide 250 grama, međutim ja nekako uvek stavim više, vidjet ćete već kako. Ide 200 ml mleka, 100 ml jogurta i 80 ml ulja. Tako da idem ja sad kore da isječem kako mi treba za ovaj pleh u kome ću da pravim i da umutim jaja, pa vam snimam dalji proces. Evo, ja sam ovdje umutila dva jaja i dodala sam vrlo malo soli, znači prosto mora da se doda, ali sir je uglavnom slan, ako ne slan i uzimate onda malo više. I tu sad dodajemo sve, znači ulje, jogurt i mlijeko, znači sve sem sira. Ja ću vam napisati ili dole sastojke ili na ekranu, vidjet ću kako. To sve promešate i znači to vam je osnova sa kojom premazujete kore. Sada ću ja da vam pokažem ceo postupak kako ide. To znači radite dok ne istrošite kore i na kraju isečete pitu i prelijete sa ostatkom i ostavite dok se ne zagreje rerna da pita to upije. Ali idemo sve postepeno pa ću vam pokazati kako. Za početak je potrebno nauljiti dobro pleh. Znači sve i ivice i donju stranu, znači bukvalno sve nauljite. Postupak je sljedeći. Kad smo stavili prvu koru, stavimo otprilike, sad ne znam, 3 kaščike, 4, kako već vam odgovara, da prekrijete onom smesom koju smo napravili tu koru. To radimo sa prve dve kore. Na treću koru stavljamo sir. Tako da evo, znači ovo je prva, sada idemo sa drugom. Znači sa drugom sad uradimo isto. Stavimo otprilike 3 kašike ove smese. I to sve rasporedimo da lijepo upiju svi krajevi. I sada kad postavimo treću koru, na nju ide sir. Otprilike ja toliko stavim, pošto ide često sir, nema potrebe više da se stavlja. Tako da idem ja sad malo da ubrzam proces, pa kada sve završim, javljam vam se. Sad kad smo ceo postupak ovako završili,
Bitno je da na kraju ostavite dve kore koje će biti znači, sa strane negde i sada preko ovog sira idu te dve kore, sečete pitu i prelivate sa ostatkom fila koji je ostao na početku. E sad kad sam ja to isekla, uzmete taj fil i prebacite preko cele pite. Rasporedite onako od prilike i dok se rer nagreje, to će sve da upije. I da ne upije ništa, nema problema. Pazite i krajevi da vam ne budu suvi, obavezno i na krajeve stavljajte. E, tako. Ja tu uvek volim sad na kraju malo kašikom nešto da rasporedim gde šta treba. Na kraju kad se ona ispeče vidjet ćete još ćete morati malo nožem da je iseckate. Op. E, i to sad znači ostavljamo dok se rjerna zagreje da to upije lijepo. Samo još jednu stvar da napomenem, sigurno će biti pitanje koliko se peče minuta, kako, šta. To iskreno ne znam da vam kažem. Zašto? Zato što kad god sam nešto pravila i našla na internetu neki recept i piše peče se pola sata, peče se 40 minuta, kod mene to nikad nije bilo tako. Ili manje ili više. Prosto svačija rjerna je drugačija, svačija rjerna drugačije radi. Gledate po boji, ja ću vam pokazati na kraju kako to treba da izgleda, koje boje to treba da izgleda i time se vodite. Mislim, znam da to nekom zvuči teško ili nešto, ja kad sam bila mlađa isto kad pita mamu, mama koliko ti to pečeš, pržiš, nebitno, ona kaže, Ivana, ne znam, odokativno gledaš i vidiš. I to je stvarno tako, mora prosto da se vidi, da se zna i, i tako ćete znati kada vam je gotova. Pokazat ću vam ja na kraju kako će moja izgledati pa se time vodite. Evo ljudi, pita je gotova, nadam se da snimak može da dočara kako ona lepo izgleda. O mirisu da i ne pričam. Ja uvek prekrijem krpom kada se ispeče, tako da ću to i sada uraditi. Neko vreme odstoji, kada se ohladi sečem je i jedemo. I eto, ukoliko je napravite, molim vas da mi javite vaše utiske, da li vam se dopala. Meni je fenomenalna, ja sam moju pekla 30 minuta na 200 stepeni, znači tačno pola sata, eto. I posle ostavim ono u toplju rjerni još nekih 10-15 minuta, kad izvadim prekrijem krpom, sačekam da se ohladi, sečem i jedemo. Tako da eto, nadam se da će vam se dopasti, pa javljajte šta i kako ako napravite. Evo samo da vam se javim, subota je, krećemo sada na svadbu, ja sam se sredila, sama sam svoj majstor bila i što se frizure i što se šminke tiče. Tako da ukoliko hoćete mogu to nekada vam snimim kao poseban video. Ceo dan se nisam javljala, bolela me glava toliko da sam bukvalno preležala ceo dan, popila sam lek na kraju grufe, nisam mogla da izdržim. Snimit ću vam na kraju ceo moj izgled kako izgleda, imam jednu košulju, imam odelo, štikle jedne zarine crne i to je to. Evo samo da vam pokažem krajnji luk pre nego što izađemo. Imam zarino odelo, ovo je ciklama boj, imam zarine štikle. I imam ovu crnu torbicu i belu košulju, to je iz nekih butika ovde u Strumici što sam uzela. Tako da krećemo sad na svadbu, pa se čujemo sutra. Evo me ljudi, vratili smo se sad, 12:38. Da li se to vidi? Vidi se. Znate koji je najgori deo svake proslave, zabave, svega što je lepo? Da dođeš kući mrtav, umoran i da moraš da skineš šminku. I onda ljudi lepo kažu, pa znaš, što se mora nije teško. E, pa dragi ljudi, teško je, mora se. Ne može da se ledne sa šminkom, ali je teško. Ja koristim ovu umivalicu od The Body Shopa. Ona je s kamilicom, međutim, nisam baš nešto 100% zadovoljna, jer se očiju nikad ne može da mi skine lepo. Ali dobro. Posle svakako moram vlažnim maramicom. Znači, bukvalno stavite između prstiju i prođete cijelo lice da bi ovaj cement, ovo nije pudel, ovo je cement, da cementirate se s njim samo tako. Zato i ne volim da stavljam pudel, znači, to mi je katastrofa, uvuče se u sve moguće. Istrljate, istrljate, sve lepo. Sad čekajte da
da sumijem, nećete moći da me vidite. Evo, umila sam se. Sad uzimam vlažne naramice. I prelazim cijelo lice opet. Pošto opet kažem, ne može da se skina s ovom umilicom. Kao što možete da vidite. Ne može s njom da se skine sve. I bukvalno sad skidam dok ne vidim da je maramica čista. Znači svaki delić. Imamo još jednu. I treća stvar sad sa kojom se umivam, to je ova CeraVe umivalica i s njom ću sad oprati lice. Bravo ljudi, lice je sad čisto, ne moram da ću stavljati nikakvu kremu, ništa. Sad idem da operem zube, da se istuširam i na spavanje, pa se čujemo. Dobro jutro, dobar dan. Kako za koga, za nas je uveliko dan, 10 sati je, ali smo mi u 7 ustali. I kao po običaju, kad god izađemo, baš se tad desi da Jana sljedeće jutro ustane rano i da neće više da spava, pa tako je bilo i jutros. To je pisano pravilo, valjda, kod dece. Izašli smo da je proštamo, da izmorimo malo, jer ne možemo da gledamo i posle kad ona zaspi da i mi malo odmorimo i odspavamo. Hvala. Ajde još. Hvala. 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 Polako. Ne usta. Ne usta. Daj mami. Hvala. Zdravo ljudi. Ja sam sinoć oprala kosu, pa sam zaspala sa tako polumokrom kosom. I malo mi je promijenila skroz oblik. Dobro rečeno. Promijenila mi oblik, nije skroz ravna kakva zna da bude. Tako da ja sad, pošto imam da čistim i da sređujem kuću, ja ću da napravim onu frizuru što se pravi sa onim zabademantilonim dijelom. Pa rekao, hajde što da sama pravim kad mogu tu sa vama. Znači, kako ja to radim? Ja podelim ovako da mi razdeljak bude na sredini. Lepo se očešljam. I podelim tako negde, ja to otprilike, na pola. Da mi dođe kosa. I uzmete, znači, taj deo bademantila. Stavite tako negde, isto da bude na sredini. I prikačite jednom šnalom gore. Dok uvijate. E sad, znači uzimate po jedan paramen. Evo, na primjer, ovako. Ja moram tamo da se gledam, pošto mi je lakše. I znači taj paramen uvijete u ovaj deo. I sad sljedeći paramen uzmete i spajate, znači s tim dijelom koji ste zamotali. Spajate ste sa tim istim. I opet prebacujete iza. I tako, znači, radite do kraja i zatežete kojim intenzitetom hoćete, kako hoćete na kraju da su vam dali jače lokne, slabije. Isto tako uzimate kosu kako je hoćete, da li hoćete da su vam krupnije, sitnije.
Evo, ja to otprilike. Držat ću nekih, ne znam sad, 3-4 sata, vidjet ću 5, nebitno, dok ne krenem da izađem napolje. I onda ću da skinem. Evo, ovako, znači, uzmete gumicu. I to sad vežete. Ima, videla sam i u Sephora ili gde, ali nisam sigurna da li ima u našoj. Da se kupi baš ovaj napravljena, baš tako jedan deo koji je napravljen da se pravi ova frizura. Pomagalo neko, ne znam kako da ga nazovem. Međutim, meni i ovo radi posao zato što meni treba, ovako za svakodnevnicu, tako da verujem da taj pravi bolje ono ako negde idete ili nešto, pa imate baš sad drugu stranu isto. Znači, uzmete jedan pramen. Zategnete. Sljedeći. Ništa to ne mora sad. Ne znam nija koliko perfektno. Svakako će biti posle lepe lokne. Zaista jednostavno. Ovaj, svako ima sigurno bade mantil, ako nema možda uzme bilo šta, mislim što je na taj fazon. Ne štetite kosu, ne gorite je sa presom, sa peglom. Tako da, mislim da je super stvar. A na kraju imate super frizuru. Evo, sad ću ja i to da vežem. Znači, drugu stranu. Meni se čak dešavalo da pravim i kad idem negde u frizuru, stvarno bude super. Kao da ste bili kod frizera da vam prave talase. Ona na početku kad se skine, posle vidjet ćete budu jake lokne. U stvari zavisi to ako je mokra kosa malo više, onda budu jače. Ako je suva, onda budu slabije. E, ja ću to sad nekako gore da prikačim, sad ćemo da vidimo. Tako, znači možete nazad da zakačite ili kako god da vam ne smeta. Tako da idem ja sada radim i da završim sve, pa kad budem skinula, javljam vam se da vidite krajnji rezultat kako izgleda. Evo mi, ljudi, prošlo je otprilike 4 sata, malo više od 4 sata. Ja sam se malo i raščupala, pošto sam se s Janom igrala, pa me i ona bukla za to. Ali nema veze, sad ćemo da skinemo pa da vidite kako to se izgleda. Samo da se ne počupa mnogo. Obavezno mi se svaki put ovako uvrne gumica da iščupam pola kose. Ajde, bre. Evo ga. Drugu stranu. Vi možete da stavite lak na kraju, možete i pre nego što napravite ovo, da stavite penu ili nešto da vam bude, da duže vam traje. Međutim, ja neću ništa stavljati, pošto nema potrebe. Neću džabe da ukrutim kosu kad ne idem nigde ništa specijalno. Sad mi se zamrsilo skroz. Znači, vidite, ja sad uzmem uvek češalj ili četku, što god.
Sad nemam četku tamo u sobi, Jana spava. Tako raščešljate. Evo vidite kako to izgleda. Dobijete, kažem, jako lepe talase. Ja sam na suvu kosu pravila ovaj put. Kad pravite na mokru, to bude dosta veće, znači bukvalno lokne budu velike, ali se posle nekog vremena spuste. Češljate se ili nešto i one se spuste. Tako da evo, ja mislim da je skroz ok. Frizuru imate i spremni ste. Iskoristit ću ovdje priliku i da završim ovaj vlog. Nadam se da ste uživali, da vam se dopao, da ste naučili nešto korisno. I eto, mi se družimo uskoro. Ukoliko vam se svidio ovaj video, molim vas da lajkujete, da se pretplatite na moj kanal. I gledamo se uskoro. Ćao!